На јутре буде слунечно и горуцо со слабшим развојом похмарености на југу и востоку Војводини. Витор буде слаби, восточни и сиверо-восточни. Притисок дакус понад нормалу. Минимални температури од 18 по 21, а максимални од 34 по 36 ступњи. Навечер углавним сухо и цепло, а љем на југовостоку Банату можливи изјавења локалних запорох. На пијаток слунечно и горуцо со дњовим развојом похмарености. През день можливи изјавења краткотирвацих локалних запорох. Витор слабши, восточни. През викенд тиш горуцо, але со здаку с нишима температурами.